Drugi projekat je projekat izgradnje kružnog toka koji se opet realizuje zahvaljujući resornom ministarstvu i Putevima Srbije. Vrednost ovog projekta je preko 40 miliona dinara. Sa ovim projektom i realizacijom ovog projekta dobit ćemo ubrzanje saobraćaja u samom centru grada, a osim toga ćemo i dugoročno rešiti problem aerozagađenja u našem gradu.